njemu je tata bogat čovek. I sve će da mu ostavi. I firme, i stanove, i vozni park, i 300.000 evra u kešu. Uz toliki novac idu i poznanstva, a uz njih idu i uticaji, lobiji. Da ne pričam kako je to stekao, da ne pričam šta je sve radio, reći ću samo, tatin sin i ja smo vršnjaci. Obojica imamo po 26. Njegov početni kapital je sve to i 300.000 evra u kešu. A meni ništa od toga i preko 300 mojih pesama. Istorijski gledano ja sam bogatiji, jer kako god da okreneš, za 200 godina od njega neće biti ništa, ni od tih para, dok će moje pesme i tada živeti. Međutim, praktično gledano, da ne kažem realno, ja sam ga, ljudi moji, najebao. Sa sve pesmama u paketu. Ako živite u Srbiji, onda vam je sasvim jasno o čemu pričam. Ako živite u Srbiji, tačnije preživljavate, onda i sami možete da potpišete ovu pesmu.